Sledeće nedelje neće raditi ambulanta Ogranak 3. Ambulante u Đurđinu i Bikovu će raditi u ponedeljak i petak od 7 do 14 časova, a u sredu od 13 do 20 časova. Studentska ambulanta će raditi u ponedeljak, sredu i četvrtak od 7 do 14 časova. Ambulanta u Velikom Radanovcu će primati pacijente utorak od 13 do 20 časova i u petak od 7 do 14 časova. Ambulante u Gerontološkom centru će raditi u ponedeljak i sredu od 13 do 20, a utorak, četvrtak i petak od 7 do 14 časova. Radno vreme ambulante Peščara će biti u ponedeljak od 7 do 14, u sredu i petak od 13 do 20, a utorak i četvrtak od 7 do 20 časova. Ambulante u Maloj Bosni će raditi utorak od 7 do 14 i u četvrtak od 13 do 20 časova. Ambulanta Ogranak 7 će raditi u ponedeljak, sredu i petak od 7 do 14 časova, a utorak i četvrtak od 7 do 20 časova.